Zdravo i dobrodošli nazad u Parkside radionicu. Ja sam Dantes i danas pravimo multifunkcionalni trenažer sa tegovima. Kao i uvek, sve materijale i alate pronaći ćeš ispod u uputstvu za izradu. Počinjemo tako što ćemo naše stubove podesiti na pravu meru, a za to koristimo ručnu kružnu testeru. Prilikom skraćivanja gornjeg okvira sečemo grede pod uglom. Sada još preusmerimo poprečne grede, pa onda možemo da izbušimo rupe. Za precizno postavljanje i bušenje bez izranjavanja napravio sam ovde šablon. Za postavljanje šipki bušimo pod uglom od 15 stepeni. Posle odrobljivanja ivica još izbrusiti i onda smo završili sa gredom. Za ugaone konektore odabrali smo šper ploču debljine 12 mm. Ovu ploču ćemo prvo iseći na potrebni format. Nakon što sam već 8 puta napravio ovaj dijagonalni rez, pravim sebi prvo šablon za obeležavanje, glodanje i bušenje. Za šablon koristim MDF debljine 12 mm i na njemu mogu obeležiti radijus i rupe za ugaone veze. Gotov šablon izgleda ovako. Sada mogu da prenesem oblik na svoju ploču i grubo ga isečem ubodnom testerom. Sada mogu tačno da kopiram oblik pomoću glodalice. Na kraju sam još obradio ivice i sada je naš ugaoni spoj gotov. U poslednjem koraku pre montaže sečemo cev od nerđajućeg čelika za različite police i uklanjamo neravnine sa njih. Počinjemo sa sklapanjem gornjeg rama i postavljamo grede tako da su spojevi pod uglom okrenuti jedni prema drugima. Zatim postavljamo ugaone spojnice i pravimo još dve dodatne rupe da ne bismo završili sa šrafom u uglu spoja. Pobrini se da gruba strana bude okrenuta ka drvetu, jer ćeš tako postići bolju vezu. Zatim montiramo bočne strane. Pazi da gornji ugaoni spojnici prelaze debljinu materijala rama, a da dole budu uvučeni 10 mm kako bismo mogli da spojimo na stubu. Zatim montiramo donju poprečnu gredu na noseći stub. Da pozadi ne sklizne, slobodno koristi štipaljku kao pomoć. Dva bočna dela su gotova i sada montiramo gornji ram i zadnju poprečnu gredu.
Nakon što sam sada postavio preostale police, stavljam na njih poklopce za cevi. Dakle, sada nedostaju samo još klupa, nekoliko tegova i onda možemo da počnemo. Možeš to!